Kako? Aj, snimaš to, pa zna. Snimaš. To sam ja rekao, koji svaki put. Prekini se. A čo si bezobrazan tako? Svaki put kada... Eto. Šta? Ajde, video poruka. Video poruka. Ne može. Vuku. Vuku na kuku. Vuka na kuku. Vuku kuku. Srbe na vrbe. Šalim se. Ne tu, ne pod tu. Meni je prijatno. A što ti nisi uzela pastu za zube, a ne, šta ćeš ovako? Mrzim da peru zube najiskrenije. A ja ako ne moram da se ljubim, nem skinem se ljubim. Ajde, nam da tebi to ne smeta. Čuvamo. Dođe srećo. A ćeš ti jednu poruku, da? Šta ti misliš o tome? Lane. Ne mogu da perem zube. Večeras ne. Isto koji ti, brate. Ti si opro za mene. Vidi njuštu. Ja. Da se bolje čujem. Da se bolje čujem. Tako. Dakle, poruka sa Laneta je... Laneta. Jebi ga srećo. Jebi ga. Le. Ovako je u hostelu Ravnice. Preko puta staračkog doma. Ispred nas je Krašova fabrika. Tako. Ti pokazuješ rukama, to se ne vidi. Dakle, ispred nas negdje u ovom pravcu je Krašova fabrika. S ove strane starački dom. Preko puta nas. Odnosno, kako se zove? Dom za njegu starih osoba i sa invalidnošću, pošto nemaju invaliditet. Ne, pa mi imamo invalidnost, nije vjerojatno invaliditet. Ne. U svakom slučaju nas opija ovaj miris Krašove čokolade. I sad sam sad ovako prsle. Nije toga, nego to koncert. Koncert je bio sjajan, maksima. Ovako sad kod da ti čačkam nos. Sezonijal. Ne dražila si me. Nemoj podvaljak da mi snimaš. Neću, evo snimam bez podvaljka. Ovo je sad, ček da stisnem. Snimanje bez podvaljka. Poruka za Laneta. Poruka za Laneta. Jebi ga. Ne peru se zubi svaki dan. Da, dragi. Tako. Kratka poruka za Vuka. Kratka poruka zvuka. Osim kuku vuče. Plati kredit, dečko. To je bilo divno. To je moja najveća želja. Čestitke i ženje, čestitke i pozdravi. A druga stvar je da bi bilo stvarno perfektno da ste svi vas dvojice pojavili noćas na koncertu Maxi Lubaka. Ad lepo pitam me su krenuli. Imamo 4-krevetnu sobu. Evo. 2 kreveta. Vidi ovako. Ovako. To su dole moje stvari, taj krš to je moje. A on tamo je Ivanina rezidencija, samo malo Ivana, vaša sisa smeta, Ivanin krš, tako je, evo vidite, to je Ivanina rezidencija, ovdje čak imamo i metalne konstrukcije koje možemo da iskoristimo, čak sam da je to format za egzibicije neke, može, pazi, može, egzibicije su tu, stabilne su, ovo tamo je naš penđer i ova hippie zavesa, zavesa genijalno, da smo prave srpkinje, ukali bismo već do sada. Kao što smo skinuli plakat za koncert. Tako. No, srpski vandali. Isvirali su nam By the Monument na zahtjev srpske publike. Srpske, molim vas. Srpske, evo, vama da naglasim. Vama srbendama. Srpske. Vama srbendama. Lane, ko što ti napisao, porci? Da si me tad zaprosio. Kad je Maksimo svirao By the Monument. Da si me tad zaprosio. Kad je Maksimo svirao By the Monument. Ne bi rekla bi. Veruj mi, želiš da se malo odalji, veruj mi. Rekla bi možda. Jebi ga. Lele. Mislim da je ovo sasvim dovoljno. I prazna nam je baterija. Ali jeste? Da. Mislim, nešto pokazuje. Tako da, dragi momci, doviđenja za noćas. Ero? Ko je? Ne, to je mesto, ali nije baterija mnogo. Bolje.
Cook you like noć? Kako kaže Vuk? Te quiero mucho. Muchísimo, šta? Vuk Jeremić kako kaže? Čarga. Čarga. Ćao. Uj, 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 uj. Hvala, hvala.